Ciao ragazzi, predstavit ću vam dekorativni materijal koji se zove popularni tadelak u svetu. Kod nas u Srbiji trenutno ga niko ne proizvodi, sem jedini koji je proizvodio ovaj materijal, to je Toma Daniel Linea Decoration iz Novog Sada. Ovaj materijal je veoma prirodan i veoma zanimljiv. Snimam ga sad u prirodi iz kog razloga? Zato što dekorativni materijali koje se rade, majstori treba da shvate da to ne može da se uđe kod nekoga da se radi neki dekorativni materijal i samo da misli da će to za neko kratko vreme da se uredi na brzinu, da se uzmu pare i to je to. Ne. Dekorativni materijali treba da se rade sa puno ljubavi, sa puno umetnošću i treba imati smisao za to što se radi. Šetajući tako ulicom, kroz ovo moje selo, ja hodam tako i posmatram prirodu oko sebe i gledam nekako, ako mogu tu prirodu, cilj mi je da smislim nešto zajedno naravno sa ekipom Linea Decoration, da se to prenese na zidu kod nekoga. I onda je to to. Materijal tadelak, to je popularni marokanski tadelak. Ima to da više kamenja. Svaki kamen ima neku svoju priču. Tu je naravno alat marmorino tons, koji je jako dobar i lak za rad. Veoma kvalitetan alat u svetu. Ovaj kamen, znači, svaki ima neku svoju posebnu priču. Svaki ima svoju posebnu sliku. Ovde, na ovom uzorku, nije bez veze nešto šarano. Znači, rađene su dve ruke i sada radimo treću ruku. Ovaj kamen ovde ima otprilike neke svoje šare, neku svoju priču. Ja sam gledao ovaj kamen nekako da ga prenesem to na uzorku. Posle, kad budemo radili, znači najbolje ovako, ne znam da će vam bilo ko reći ovo, a nije to nikakva tajna. Dan posle nanosa se uzima i taj dan, ali dobro je sutra dan da se ponovo vratimo na taj zid i da ga glačamo, znači ne sa hoblom nego sa kamenom se onda glača i dobija se sjaj. Znači rekli smo, nanosi se još jedna ruka materijala Tadalak, proizvođača Toma Daniel Linea Decoration iz Novog Sada. Ovaj kamen ovde izvlači taj sjaj. Sada u suštini nije da ne zatvaramo mi ovaj materijal, ovaj što se vidi ovde, jer posle kad izlačimo mi taj neki sjaj, sjaj kao što smo i prošli put rekli, to nije sjaj štika venecijana, to je sjaj brušenog kamena. A to je ovaj materijal ovde. Kao što možete da ga opipate, da vidite, ovaj materijal tu, to je taj materijal prenesen na zidu koji proizvodi Toma Daniel Linea Decoration. Rad može biti, znači to je sve u zavisnosti od vaše mašte, boje mogu razne da se koriste. Priroda radi svoje najbolje ako ti radi nešto prirodno. Znači, to je otprilike to. Sada u ovu završnu ruku ja ću dodati još neke boje malo tako da ga šaram i u suštini kad budem izvlačio taj brušeni sjaj dobit ću efekat